6. septembar 1941. godine mnogi su očekivali sa velikim nestrpljenjem na početku te 1941. godine. Kao što znamo, nekoliko meseci pre nego što je trebalo da bude proglašen punoletnim, izveden je onaj državni udar od 27. marta, kada je prevremeno kralj Petar II. Karađorđević proglašen punoletnim i kada je preuzeo vlast. 6. septembra ove godine navršit će se 100 godina od rođenja Petra II. Karađorđevića, koga još i nazivaju poslednji jugoslovenski kralj. Ali ko je bio taj čovek? Koliko ga poznajemo? Šta znamo o njemu? Jedan od retkih savremenika koji je imao prilike da sa njim razgovara, da ga upozna i da mnoge njegove tajne i čuje i sazna, jeste naš večerašnji sagovornik Michael Blagoje Radenković. Posredstvom ovih savremenih i modernih tehnologija mi stupamo sa njim u kontakt, jer on živi preko okeana u Sjedinjenim Američkim Državama, poznat po mnogim svojim knjigama iz srpske istorije, a večeras nam govori o tim trenucima i uopšte o ličnosti Karađorđevića Petra II. Hristos Vaskrse, srećan praznik nad praznicima, gospodine Radenkoviću, i hvala vam što i večeras sa nama delite vaša sećanja na velike dane iz srpske istorije. Dobro veče i Hristos Vaskrse. Tema danas je veoma još uvek aktualna za srpski narod. Tu se pominje i radi se o jednom čoveku, jednom dečku u stvari, koji je ostao bez roditelja kao veoma mlad ili tako reći mali dečko. To je Petar II. Karađorđević. Njegov život je možda najgori koji je mogao da se nađe u srpskoj istoriji. Ostao je bez roditelja oca, kao mali dečak, a majka nikad nije bila trenirana i spremna bila da postane majka. Majka mu je bila predivna žena, veoma kulturno obrazovana i pripremana celi život da bude kraljica, a nikada nije bila prespremana da bude majka. Tako kad je ovaj dečko ostao bez oca, on je bio prepušten karameli koja se skupljala oko dvora. I ovaj mali dečko je bio upotrebljavan od svakoga za svoje lične interese. Bilo je sramotno kako je on rastao i nije mogao. U 17 godina niko nije zreo za neki državni posao. Dečko je, ja ga nastavno nazivam dečko, jer stvarno on je to i bio. Bio je najobičniji dečko. Mladić, dete. Koga su proglasili kraljem jedne države. Niti je bio kralj, niti je bio jedno dete koje je bilo
ostavljeno na vetrometini da ga, se, da, da ga iskorišćavaju kogod je to mogo da priđe blizu. U ranim godinama on je svoju tugu za svoju poziciju u kojoj je bio utrpan pokazivao nezadovoljstvo sa tom pozicijom i u ranim godinama se odao alkoholu. On je bio u suštini jedan alkoholičar koji je postao takav još kad je bio dete. A onda, šta su mu Englezi uradili i na šta su ga navukli i napravili jednog običnog smrtnika od njega, to je, to, to nije ni za priču, kamo li da jedan dečko kroz to prolazi. Kada je izbio rat, 1941. godine, 6. aprila, njega su vukli i izvukli su ga iz zemlje preko Crne Gore i sklonio se, odnosno sklonili su ga u Englesku. U Engleskoj je bio jedan hotel u kome je stanovao. Proglasili su jednu sobu tog hotela eksteritorijalnom u kojoj je rođen njegov sin. Ovoj dečko je bio okružen, kad kažem da ovoj dečko misli na Petra II, bio je okružen kamarilom koja je brinula za svoje interese, a najmanje za interese tog malog koje treba da bude vođa države u 17 godina. To niko nije mogo da očekuje od njega. Kroz politiku Drugog svjetskog rata Čečil ga je držao na nišanu i celo vreme ga je iskorišćavao da može da proturi svoje interese u Jugoslaviji preko njega. Tako da je bio napadnut sa svih mogućih strana. I od desničara, i od levičara, i od stranih sile. I da bi se nekako, kako je reagovao? Reagovao je na taj način što se odah u piću. On je u ranim godinama već bio bolestan dečko. U ranim godinama on je bio već alkoholičar. A nije imao jedan od čega da živi u emigraciji. Ima jedna zanimljiva stvar koja se odigrala u tom periodu i koja nikada sada nije iznesena u javnost. Kada je Petar bio forsiran od Engleza, od Čučila, da napravi onaj sraman i užasan ugovor između Šubašića koji je predvodio taj deo kraljevstva da preda vlast Brozu i Broza naterao je i ovog mladog čovjeka da se oglasi i da pozove da se pridruže borbi, kako su tako nazvali, ovaj Broza. Tu je napravljen kompromis na njegovu štetu, ali ni to nije bilo dovoljno Englezima i Čučilu. On je jadan bio istorijan napravljen da nije imao čega da živi. Njegov život u inostranstvu, u egzilu, bio je više nego težak. Nije imao prihode ni sa koje strane.
I jedna stvar je bila još uvijek nepoznanica, a to je da kada je državni budžet i kada su državne pare koje su bile iznete tada iz Jugoslavije predate Brozu, postojala je jedna ideja da se asets, odnosno imanja koje su bilo vlasništvo Jugoslavije, da se prenesu na srpsku crkvu u Americi. To je smišljenje zastupao vladika Dionisije, poglavar crkve u srpske crkve u Americi. Međutim, levičari su skočili na to i nisu dozvolili da se to uradi. Moment koji je najviše to zaslagao bio je Savica Kosanović, inače ujak Nikole Tesla. Tako da je sve preneto na vladu Broza, a jadan Petar nije imao čega da živi. Odao se alkoholu i upropastio je svoje zdravlje još kao veoma mlad, u toj meri da su morali da mu menjaju slezinu koja je obavljena u Koloradu. I to zahvaljujući lekarima, Srbima koji su to uradili, koji su uradili sve to besplatno. Nije imao na koga da se oslani, da majko nije mogao da se oslani, a na oca nije još manje mogao se oslani, jer su dušmani ga ubili se 34. godine. Šta su uradili onda Brozovci kad su ušli na Batnik u Jugoslaviju i preuzeli vlast kojima je predato u stvari odčila, okomili su se na ovog mladog dečka i napravili su od njega najveće zlo u svetu. To je toliko bedno, to je toliko nezasluženo, nezaslužujuće i za srpski narod, a pogotovo za jednog dečka kao što je on. Dolazio je vrlo često u Ameriku, viđali smo se u Njujorku, tu smo se sastali, razgovarali i tako dalje. Nije mogao da se koncentriše na ništa, nije bio treniran za ništa. I kada se to desilo da smo oteli vlast, koja mu nije ni trebala u to vreme kao klincu, on se odao piću još u ranim godinama i upropastio je svoju slezinu. Kada je to medikalna intervencija napravljena u Koloradu, njegov sin nije našao ni za shodno da uđe, ja sam bio prisutan, nije našao ni za shodno da uđe u sobu u kojoj je bio smešten njegov otac. Samo je stojao pred vratima i tražio da mu kažu gde je zaostavština. Jadan mali nije znao ni da zaostavštine nije ni bilo. Jer Karađorđevići nisu iznosili ništa sa sobom, sve je ostalo u zemlji. I sve su im oduzeli. Jedno vreme je jedan Petar živeo od apanaže koje je dobio od jedne banke, a tu banku je predvodio kao direktor te banke jedan Srbin i koji ga je zaposlio tu fiktivno da može da ima neki prihod. Jedini koji je ostao sa njime u to vreme bio je general
kako se zvaš, sad ne mogu da se momentalno setim, general Miličević, i on ga je pazio kao svoje dete. To je bila tragedija jedna za ljudsko biće, tako da nije, da ja ne znam kako drugačije da se izrazim, nego da kažem da ne da je Bože da se to desi makom. On nije imao nikakvu vlast, majka nije mogla da ga zaštiti jer nije umela ni sebe da zaštiti jer nikada nije trenirana za ništa drugo nego da bude kraljica. Nije znala kako se postavi kao majka. A ovaj dečko je u ranim godinama postao bolestan i nije mogao ni sebe da zaštiti. Ostavili su ga svi na cedilu. To je tragedija jedna ljudska, a ne tragedija kraljevska. Nikada nije ostao, dolazio je često u Njor da se vidi sa našim ljudima i tu smo uvek skupljali neke pare da bi mogli da mu platimo, da može da živi, nekako da živi. Nikoga nije, svi su ga bili napustili. A ono što je ostalo, to gledali su dalje da ga iskoriste, kao što je bio iskorišćavan celo vreme. Tako ako treba da se postavi neko pitanje, kako da ga ljudi gledaju u istoriji, mogu da ga gledaju samo kao tragičara. To je jedno dete bez roditelja koji nije zaslužio da bude tako tretiran, a pogotovo da bude istaran na ulicu gde nije mogao da živi više. Da nije bilo Srba u Americi koji su davali priloge za njegov život, on bi završio negde ko zna gde na ulici. Nije imao uticaja nigde. Najtragičnije je bilo dok su neki jugoslovenski piloti bili u inostranstvu i se izvukli i bili su prekomandovani da lete u RAF, to znači u engleskom vazduhoplovstvu. On je i bio u Denciji kod Roosevelta. I na tome se završilo, posle toga su ga čak i Amerikanci otpisali po naređenju Churchilla. Iako je bio čak i u krvnom srostu sa engleskom krunom, to njima nije smetalo da se ponašaju prema njemu kao tako. Sram da im bude. Vi ste bili u poslednjim časima njegovog života, pretpostavljam, bili ste na njegovoj sahrani. Yes. Da li možete nešto, kako je to izgledala njegova sahrana, ko je tu došao, da li je možda bilo među tim ljudima, rekli ste da su ga mnogi ostavili, ovo je bilo veoma potresno dok sam slušao, da li je možda bilo posle toga kada je on preminuo na nekim ljudima znaka kajanja što su se tako odnosili prema njemu? Znate šta, kada dođe do politike u principu, oni gledaju svoje interese i kad ne mogu ništa da profitiraju, oni jedno se okrenu na drugu stranu. Ja nemam, lično nemam neko veliko mišljenje o političarima. Jer oni trguju sa onim što imaju u rukama, to je ono kada vlade. Niko, kad je on umro, bilo je puno sveta koji su iskreno ga
oplakavali iz prostog razloga što je bio je dete, bre, ljudi Boži. Bio je nesrećen. Još kao dete ostao bez oca. Majka nije mogla mu pomogne, nije mogla ni sebi da pomogne, nije znala kako da se snađe u novo nastaloj situaciji. A oni koji su iskorišćavali tada priliku da dobijaju neke beneficije, okrenuli se, nisu imali više koristi. A Brozovci su namerno ga okaljali do te mere da to nije bilo ljudski više. Srozali su ga do prosjačkog štapa. Da je živo od priloga njegovih savremenika i Srba koji su bili rastureni po svetu. Nikakve tu promene nije bilo. Promene su napravljene političke prirode već mnogo pre toga. A što se tiče njegove smrti, to je bilo u Denveru, u Koloradu, u Americi. To je bilo neizvesno broj ljudi prisutan, tu sam bio i ja. I tu se radi, to je bilo vreme kad je bio raskol u srpskoj crkvi. A taj raskol je nastao na taj način što kad je pre toga Broz dolazio u Njujork, on je prošao po trnju Njujorku. To je tako kalabuka bila da se on otera odatle, da Amerikanci nisu znali šta da rade. To je bila glavna tema u to vreme. U to vreme kada je trebalo da mu se Brozu dao obezbeđenje, 5000 njujorških policajaca je bilo tu da čuvaju Broza. Crkva je bila napadnuta od brozovskog režima i podelila crkvu na političkoj bazi, a ne na religioznoj bazi. I to je bila glavna tema razgovora u to vreme. Kralj Petar u to vreme već bio veoma bolestan. Bio je, tako reći, polumrtav. Kad se skupilo to sve u toj bolnici u Denveru, tu je bili neki članovi njegove familije, ali ne svi. Jer tema, politička tema je bila već prešla kod Broza i kralj Petar više nije bio u centar čega, ničega. Njegov sin, koji sada živi u Beogradu, došao je tu, ja sam ga video, i celo vreme je tražio da vidi taj testament kako se tretira zastavština kralja Aleksandra. Nije ni on jadan znao da kralj Aleksandra nije imao ništa u inostranstvu. Karađorđevići nisu imali ništa. Ništa nije izneto iz zemlje. I to je bila glavna tema kada moj sin staje u hodniku i joj sluša i kaže gde je taj testament? Čekajući da dobije nasljedstvo. Ni on jadan nije znao da nasljedstva nema. Jer ništa nije izneto. A lebičari u jugoslovenskoj kraljevskoj vladi su kočili svaki pokušaj da se neke finansijske beneficije zadrže van predaje Brozu. Vladika Dionisija, koji je bio veoma privržen monarhiji, srpski nacionalista, predložio je da se imovina u
američkim državama koja pripada Kraljevini Jugoslaviji, da se to vlasništvo prenese na srpsku crkvu u Americi. Levičari okupljeni oko Čerčila, jugoslovenski levičari, srpski, su ustali protiv toga i nacrnili jednog Dionisija za to će da ukrade pare. Čovek koji je to predvodio bio je Kosanović, ujak Nikole Tesla. Sad čuo što on ujak, to nema nikakve veze sa njegovim stavovem. Samo da vam ilustrujem to. Jedna zgrada u Njujork na 5. aveni, stambena zgrada koja je bila u vlasništvu jugoslovenske vlade i koja je mogla da bude prenešena na srpsku crkvu da se sačuva od Brozovaca. Kasnije je Broz tu zgradu prodao za 57 miliona američkih dolara. To se radilo velikim parama i sve su mu to pokrali jadnom Petru. To je neverovatno šta se dešava. Svako je tražio neku korist od njega. A on nije mogao šta da im daje. Vi ste poznavali njegovog mlađeg brata Andreja. Da li možete nešto... da nam kažete nešto i o njemu. Andrej je bio, kako sam ga ja znao, znao sam ga prilično dobro. Bio je veoma obrazovan čovjek, kao što su svi oni bili obrazovani. I prvi put sam ga sreo kad je došao da obiđe brata u Kolorado, kad je ovaj bio na samrti. Tu smo se našli, tu smo pričali, tu smo bili u grupi ljudi. Kada je umro Petar, on je ostao u Americi, nije imao gde da ostane. On je bio, tako reći, na ulici. On je bio oženjen sa nekom princezom koja isto tako nije imala da se okrene finansijski. Ostao je tu i pošto nije imao gde da ostane on se da bi se nekako mogao da preživi, on se oženi, odnosno uvati ga da se oženi sa njom Mica Lo, kako smo je mi zvali. Mica Lo je bila jedna srpkinja iz Vrnjačke Banje, koja je za vreme Drugog svjetskog rata živjela tu iz Niska, barem kako se priča, ja to ne znam. Bila je ljubavnica nekog nemačkog okupacijenog oficira. I kao takva, taj oficir je nju izveo iz zemlje i odveo u Nemačku. Iz Nemačke ona došla u Ameriku i tu se udala za nekog Kineza lekara. I onda sa Kinezom se rastavila, a dok je bila udata sa Kinezom otvorila je jednu coffee shop i živjela je u Palm Springs. Mica Lo je bacila, bila oko na Petra, pošto je Petar u to vreme umro, onda bio je bolj dobar i jedan princ. A to znači Andreja. Andreja je bio veoma pristojen čovek. Jedan put smo išli, ovdje vam baš jedan detalj je spričan, išli smo iz Palm Springsa na neki skup u San Diego. Išli smo kolima i usput, kako smo tako putovali, pukne nam guma. I mi stanemo
I sad šta da radimo? U nekoj pustinji smo u Kaliforniji stali i nema nikog da nam pomogne ničemu. I moj Andrija te vati zasuče rukave i kaže, mi ću odi vam. Kako šta sada? Kaže, daj da promenimo gumu. Prvo ja da vam kažem, iskreno, ja ne znam da menju gume. Ma kaže, kako ne znaš, ima to, to je vrlo lako. Ajde, daj tu dizelicu vam. Dok se mi tu, on začuko rukave i mi promenimo gumu. I kad smo se posle pogledali, ja pogledam moje ruke crne se prljave. Kažem, povidite vaše ruke, kakve su. A, kaže, to će se operi, nije to ništa, ne brine ništa. Bio pristojan, ovo navodim kao primak, bio pristojan čovjek. E, onda, pošto nimo gde da se vrati više u Evropu, nimo, Krđođevići nisi imali od čega da žive. Onda ostaje tu, mi se lobaci oko na njega i on se... I on se onda, da bi mogao da ostane, da preživi malo, ostaje da uvatio se sa njom, odnosno onak uvati. I onda sam često, vrlo često sam odlazio kod njih kući u Palm Springs. Ona je bila jedna neobrazovana žena i veoma je teško padalo Andriji da bude to. On je skučio jedan, šta će... Nema gde. Da, ona je imala jedno kuće, German Shepherd, nemački pas. Taj pas se zvao Sally. Taj pas je imao veća prava nego Andrija. Ako Sally hoće da sedne na kauč, Mica se okrene Andriji i kaže, siđi dole neka sedne Sally tu. Ja je pogledam, kažem, nemoj bre tako, pa šta, pa to je moj ljubimac, pa dobro i ovaj ti ljubimac. Andrija je bio veoma pristojan, veoma običan čovjek i veoma pristupačan. Volao je narod, volao je Srbe. Bavio se, posle gledali smo mu, nađemo neki posao da se otkači od ove. I našli smo mu posao da bude da radi u industriji osiguranja. I izvršio sam ubistvo u Kaliforniji. Nije mogu jedan da izdrži više. Šta su Brozovci uradili tim ljudima Karađorđevićima, to je strahota jedna. To je sramota. Tako se ljudski ne ponaša. Tako se samo mržnja može da to doprinese da se ovim ljudima to ne uradi. A Srbi koji su svesno ili nesvesno to podržavali, neka se pogledaju u ogledalo i neka se zapitaju ko su i šta su.